Ušli smo među 16 i izazov je da, da nastavimo taj, pa da doguramo što dalje možemo, sigurno da se ne zavaravamo, Radnik je superligaš, mi smo trećeligaš, sigurno da je autoritet i sve na njihovoj strani, ali kažem, mi smo ušli u neku seriju, tako da očekujemo da se nadigravamo tamo, da bude jedna borbena utakmica, pa šta bude, bit će.